Neću. Ne. Dva drugara malo jača, sede iz upravljača. Mi smo ti bili jedno od najlepših gimnazija u Beogradu. Iz grada samo po sebi, a i mesto gde je ta gimnazija bila... Bilo je fenomenalno gore na Zvezdi. Ja. Da, čuvena 10. Beogradska. Mislim, sve su gimnazije čuvene, ali svako ko je... Svako svoju gimnaziju kaže čuvena gimnazija. Prva, druga, treća, 11. Ja. Lepa vremena bila, jel da? Oh, ne da je bilo lepa vremena. Pa kad odemo u park, jel, pobegnemo, sjećaš, ja se badujemo u park. Ja, to je bilo super. I onda se tamo pušilo i pravilo se svešta. Neko se i ljubio tamo i tako dalje. Ali je bilo najveće što se ovaj... kad smo pušili u WC-u. WC-u, ja. I onda, jeste sjećaš jedan put, čini mi se, ko je to bio? Da li je bila ona Jasna ili već neko? Ona je pušila cigaretu i ovaj, iz WC-a ušla je u učionicu. I stala je na prozor da puši. I onda je profesor ušao ovaj, unutra, i ona, a ona ga nije videla, pošto je bila okrenuta leđima prema ulaznim vratima. I ovaj, i kad smo rekli da je profesor tu, ona je bacila cigaretu, ali usta su bila puna dima. I onda profesor gleda u nju, ona polako ispušta dima, znaš. Sveća, ti se ne sjećaš? A samo da kažem ovim mlađim generacijama, pušenje je tada bilo neverovatan prekršaj. To nije bilo normalno kao sada. Evo, meni čerka kad išla u školu, pa to je katastrofa. U dvorištu, diler droge. Moja supruga ode kod razredna starešina, kaže, pa evo, kaže, znam oni, kaže, tu stalno, kaže, mi zovemo policiju, ali ništa ga oni ne diraju. Ja. Koliko se vreme izmenilo, a? O, ja. O, ja. A sada smo tu, u Ameriki. Gde nema droge? Gde nema droge. Mislim, gde nema mala količina droge, to si teo da kažeš. Legalno. Čeka, moj drug voli da puši, da uzme cigarilac. Pa već, kad sedimo tu. Voli da ga duvani. Of. Ko je lato vreme. Sa druge strane lakše. Dobar ručak smo imali, a? Dobar, Grke. Grk je bio pravi Grk. Iako je Amerikanac. Ovde ti ne možeš da uspeš. Ako nisi dobar. Tačno. A Long Beach je onaj dan tamo, gdje se ono, ono je skupo ulicu. Tu ako nema kvalitet, nema kriterija, vrlo brzo ti propao. Koliko nas ručak, nas trojica, $120 sa tipom. A ništa, ništa specijalno. A sad imam kući djevo. Ali palačinke su ti bile fantastične. Samo da kažem da sam svratio jutro, prema što smo došli ovde, svratio kod Dragana. No, not yet. For $5 we can go. Palačinke su bile svetske. Pozdravi ženu i zahvali se što napravila tako dobre palačinke. Tanke, fine, ukusne, ni masne, ni suve. Odavno nisam jeo. Dečko, ajde, dečko. Ovo je cigara, ovo je kavana. 4 sata čamimo čekajući ovde. A? A Dominikano. Zaključaj auto, dečko. Zaključan. A? Zaključan. A zaključ? Ja kad idem iz kola, on se samo zaključa. Pametan neki je ovo. Ja, na gazu. Na gazu. Ja. Zdrav život vodiš, nema reči.
Pomoći te na plaži. Tamo cepiš alkohol, ovde pušiš. Ali je na dijeti. Ali je na dijeti. Oni godinama bio ono... Na, bio je na makrobiotici. Koliko? 15 godina skoro. Pa, 2004. A, dobro, 2004 si počeo, kad si završio. Još uvek sam. Još uvek, a povremeno misliš? A? Povremeno. Pa nije, ovaj, mi kući ti dalje to jedemo. Nego kažem ti kad odem recimo u crkvu i tako dalje, onda tamo pojedem šta ima tamo. I onda ovako kad izađem s vama, ovaj, vi ne bi jeli to i onda mora da jedem s vama. E, baš ti hvala što se sažališ na nas. Pa posla kaže da nisam drugar. Tam vam posla. Ja. Gdje ove devojke još igre, jutro su počele u 9. Pa, ko pobeđi ostaje na terenu. To je ista ekipa. Dragane, kakvi su ono brodovi tamo? Ovi kontejnerki čekaju na istovar. Čekaju na istovar. Čekaju da skoči cena, pa će li to reći. To je isto ona priča što ste pričao za urgentni centar. Svaki 15 minuta čaržuju. Tako da i ovi brodovi, sva roba, se čaržuje svaki dan što stoji. Aha. Pa ti vidi. Jap. Šta bi dao da mogu ovako da trčim ponovo? A šta ne možeš? Zbog čega? A zbog mladosti. A da ti kažem ovaj, znaš što te ja ne znam da trčim? Pa, ja sam zaboravio da trčim. Pa dobro, to nije čudo za tebe jer si imao taj problem. Ja sam zaboravio da trčim. Meni se u stvari neko bi trebao sad da nauči kako trčim. Evo javljam se dobrovoljno. No charge. Free of charge, a? Free of charge. Nije vetar danas nešto mnogo jak da... Da ih nema. A jedan ko nijedan, to se ne broji. Evo ja. Eno, dvojica tamo. A ovi, vidiš ovi s ovim jedrima? A to, jedri? To za njih i kažem. A to je jako opasan sport. A, zašto? Zato, ako nisi dobar, ako te vetar digne gore, aha, a voda ti je kao beton, ona nije stišljiva. Ja, ja. I onda kad padneš dole, vrlo lako možeš da se povrediš. Onaj beogradski čuveni reper je poginuo tako što je na Dunavu radio to i onda ga je naišao. Znaš kako u Beogradu Dune košava i Dune odjednom i onda ga je digla i bacila dole i to je bilo to. Ima daska za iznajmljivanje. Sad bi je iznajmio. Pa ima, dođe na Santa Monica dole. Jel ima? Kako da nema. Ono je windsurf? Ja. O, misliš sa onim... Sa jedrom, sa jedrom. Da. Da, da. E, ne znam da li to ima, ali ima daska. Nema. Kako ko? Uglavnom, ovaj, uglavnom ja koliko poznajem ljudi, svi imaju neki svoj privatni biznis. Pošto su videli, znaš, od kad radiš za nekoga, nema neke velike vajde. Tako da su uglavnom svi bave ovaj, privatnim biznisom. I dosta njih ima successful biznis. Recimo ovaj Momo, tako dalje, on ima milionski biznis, jel, ima dve velike garaže na dva lapa mesta. I čovjek pravi velike pare. I, ovaj, i ovi sa kojima ja pijem kafu svake subote, svi od njih imaju svoje biznise. Odnosno imali su, dosta njih sad već penzionisani i tako dalje, ali uživaju plodove svog rada. Tako da, ovaj,
Uglavnom naši ljudi vrlo brzo kad dođu ovde, vrlo brzo se osveste i vide da rade za džabe faktički, da rade nekome drugome prave pare i onda se osveste i onda počnu sami sebi da prave pare. Dosta tih puteva je vrlo teško dok se kreni i tako dalje, ali kad se kreni i ako si istrajan u tome što radiš i ako znaš šta radiš, ljudi to vrlo brzo prepoznaju i onda počinje da ti se javljaju klijenti, tako širi svoj biznis. Pozdravljamo našeg druga Kureta koji ima divan kafić na Santa Monici. Kafe Kej, ne. Kafe Kej. Main Street Santa Monica, ja. Kafa fantastična, sendviči fantastični, usluga broj jedan. Pa i on je dugo godina radio za najpoznatije italijanske restorane u Los Angelesu i onda na kraju kraja video da bi ipak bolje radi sam za sebe. Tako da je otvorio taj kafić i stvarno fino lepo radi. Kafić je na odlično mesto, na prometnoj ulici. Ja, ali interesantno je da sometimes 20 metara pravi veliku razliku. O da. Da li imaš prođe ili nemaš prođe. Apsolutno. Jer recimo u Carver City, u centru Carver City, u downtown, imaš jedan restoran koji stoji na korneru. Jedan do njega restoran večito je pun, a ovaj na korneru je promenio već jedno 15 vlasnika do sada i nikad ne radi kako treba. For some reason, ne znam zašto. To se zove sreća. Pa sreća, ali mislim, znaš, ako već hoćeš da radiš tu vrstu biznisa, treba malo da poznaš prvu eriju u kojoj dođeš i da vidiš o čemu se radi, zašto taj restoran nije radio. Ja nikad ne bi uzao taj restoran, koji nikad nikom nije donao neki biznis, veliki. A šta, svako misli da može da... Da, ali, znaš, misliš da možeš, uložiš velike pare i, znaš, i zezni se. Koga si sada nevenčanio? Ovdje, evo. A jesi vidio one što rade na onaj vodeni mlaz? Aha. Si vidio kako one? Jeste, ali to je ovaj... Treba ti energija za to. Treba puno pare, to je. A na koji princip to radi? Ne znam. Na princip neke vodene pumpe ili vode? Najverovatnije na princip. Treba sve vreme u vodi. Ja. Biće vezano. Trebano kao vode. Ja. Mora da radi vazi... Ja isto volim one, recimo, motorne čamce koji nemaju lisu, nego imaju te duljke. I to je strašno. Možeš da odiš vrlo plitku u vodu i da se ne plašiš da će da ti crkne propeler. Šta je bilo? Odustao si? Nemaš... Od čega? Ne, daleko sam mnogo. Nemaš metu. Slike one brodove tamo. Da vidiš da li se kupuju mornari. Ali su sad na obali, a brod stoji tamo pa kovarem i to je to. Ja. U stvari, ko je najviše zeznuo sve ove brodove, to je zeznula politika Los Angelesa da ne sme da uđu kamioni koji nemaju ove, koji nisu... Da. Izduvni gasovi. Ja, izduvni gasovi. Koji su stariji od, ne znam, pre 5-6 godina. I međutim, to uopšte je kompletno bila pogrešna politika zbog toga da se dozvoli, jel, svi kažu da je nacionalna emergency. A kad je emergency, onda se rade stvari u emergency koje treba se radi. Prema tome, oni su trebali da puste te kamione i ovi brodovi uopšte ne bi stajali ovdje. I kad prođe emergency, onda ti pravi regulation koji si pravio pre toga. Ali ja mislim da je to sve neka igra. Onaj broj što ti imaš u kanalu poprečio 3 dana, 4 dana. O, ne znam to. Ne znam, ja. Najveći kontejnerski brod na svijetu. Jel? Da je bio preširok, a? Nije bio preširok, nego je trebalo da se zaustavi 2000 brodova koji su trebali da prođu u ta 3 dana. Aha. Da se zaustavi cijela roba svjetske ekonomije. Šta misliš da je to namjerno rađeno? Ja ne mislim, ja samo mogu da nagađam. Jel.
kaže, to je brod koji kad se provlači kroz kanal, imaš dva remorkera s prednje strane, dva sa zadnje strane koje te čuvaju, koje te drže u pravcu. Ovde ni jedan brod ne ulazi sam. Da, ne, uvek ima pilot, ja, uvek je pilot, ja. Neko koji ga vuče, imaš pilota koji je na brodu i imaš plus dole dva ova broda koje upravljaju. Jedan koči sve vreme, drugi ga upravlja da treba. Mnogo ti kamera dole će, ja Dobro. Nemoj, on je stari morski vuk, bez znao. Nije, gledaj njeno. Pa zato kažem, on zna, ne možeš njega da zezdaš. Nije mogu prvi put da radi. Da mi je komentarisao kao, eto, da nisam došao u Ameriku, ne da bi imao nikad kameru. To je moj slučaj. Ja i ti si meni dao onu kameru, u stvari Nataši si dao onu kameru, ali mi je neupotrebljavno. Prodajte. Pa, daću je tebi, pa i ti prodaj. Tvoje, nije moje. Ne, kad nekome daš, onda to više nije moje. To je sada vaša kamera. Ba dobro, ja. Kad si igrao zadnji put fudbal? Fudbal sam zadnji put igrao 2002. godine ovde u crkvi. Aha. Ne, igrao sam posle toga i kod nas u Palm Desertu. Bio je neki, Englezi su bili dosta njih, jedan je bio aktivni sudija, fudbalski sudija, pa kad se doselio ovde, onda je volao da igra fudbal i onda smo organizovali. Ali pazi, u crkvi smo igrali mali fudbal, a u Palm Desertu smo igrali na velike golove. A u crkvi ste male golove, ali na rukometne golove. Pa to, mali fudbal, a ovo je pravi fudbal smo igrali, 11 protiv 11. Jeste uspeli da izdržite do kraja? Na šta? Prvih možda pola godine mi je bilo teško i onda sam se navikao i neverovatno sam trčao. To sam bilo začuđujuće. Sam sa sebe zaprepastio. A tad sam imao 52 godine. A i mladić? U cvetu mladosti. Pa danas su 53, no? Tako baš žene kažu. Da. A stvarno kad već pričam oko toga, stvarno kad pogledaš ženu od 30 godina i ženu od 50 godina, nemam velike razlike. Ne možeš da kažeš koja je od njih mnogo starija. Do 50, ali posle preko 50 se već vidi razlika. Ima jedna žena koja dolazi kod Mire na kafu. Ona je 2 godine starija od mene, ima 74 godine. Ja je ne bi dao 50. Nema operacije, nema ništa. Ništa, prirodno. Ali to je retkost. To je retkost. Ko bi rekao Draganu da ima 80 godina? 80. Sad će Dragan sledeće godine u penziju. A, hoćeš, a? Rešio? Pa uzet ću tamo, to će piriti, ali ću da ti daju gradi. Da čaškaš to malo. Ja. Da ti kažem nešto. Ko je otišao u penziju i ne radi ništa, taj ne dočeka mnogo dugo da koristi tu penziju. Mora da budeš aktivan. Vidiš najpoznatiji američki kardiolog. Ima 94 godine i dan danas radi i niko ne može da mu nađe zamerku za njegove operacije. Ruke mu ne drhte, radi čovjek i to je njegove... Dobro, to je retkost. Pa retkost, ne kažem da nije, jeste retkost. Bio jedan, ja kad sam došao u Los Angeles, kod mog prijatelja, njegov otac je bio hirurg na VMA. I on je imao kolegu koji je bio isto hirurg na VMA i taj kolega kad se penzionisao, on je došao u Ameriku i napravio ovde bogatstvo. Napravio lovu za generacije što će da bude. Hoću da kažem, znači čovjek kad voli, kad može da radi i kad se osjeća dobro, treba da radi što god može duže. Tačno. Jer to održava čovjek, to održava čovjek. Dragane, viš da smo prijatelji, viš da imamo iste naočare. Ja. On me nagovorio da kupim, ja sam rekao, ma daj, staj. Kad sam probao... Još da bučemo iste sukince, bit ćemo super. Bit ćemo Škoti. Ja. Ali stvarno su dobre naočare. Znaš da sam naručio onaj Šaftić i još me nisu zovio. Još nisu mi. Ko zna da će uopšte da donesu?
A se naručio u Pam Desertu ili ovdje? Dobre, u Beverly Hillsu kod mene gore. A to su prevaranti na Beverly Hillsu. Prevaranti, morat ću opet ovdje da vidim. Bio sam pre, nedelju dana sam bio. O, nismo dobili još. Dobro, to će opet. E, na jednom videu ja kažem, imam prijatelja koji ima stan na Beverly Hillsu. A nešto sam još rekao. A nešto sam u vezi para rekao da se nema dovoljno para. A komentar je bio, jes, kaže, na Beverly Hillsu nema para, kaže, koga lažiš? Kažem, svašta ima u životu. Čovjek je rekao, imao para pa se razbolao, mora da prestane da radi, prode sve živo. Supruga je napustila posao da bi ga čuvala. Svašta se dešava u životu, ne predviđam. Evo i ti sam kažeš, odjednom si dobio to. Mislim, nisi odjednom dobio, nego odjednom se manifestovalo, ali tako? Ja nisam, nikakvi simptoma nisam imao pre toga. Nije te bolila glava, nije ništa naš. Ništa da radi. To je najstrašnije, bar da ti organizam da neki nagoveštaj pa da... Joj, lepote, ala duo vetar, lepo, fino. Da možeš da staviš u flašu pa da odneseš tamo, a? Šta u flašu? Ceo auto.